šta je skuplje? Oprostiti prevaru ili osvetiti se? Bračni trougao. Od utorka do petka u 21.30. Repriza oko 13.30 radnim danima. Do tada, evo, ja ću dobro jutro poželjati. Do podne ćete vi to vidjeti. Ljubiši Ristiću, na radost gledam. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovo je gora cenzura. Tako mi vas je žao. Jadni, vi ne možete da radite vaš posao. Jeste, žrtve cenzure. Pa vi ste kao Peter Handke, kao Edward Snowden, kao, razumeš, ovi... Pa to su junaci tvoje predstave, yes, Don Juan, yes. To je sutra, je li tako? Yes, ti se žališ, evo, nema najave u novinama, a kod nas može... Nema, mi krijemo to da imamo premijeru. Zašto? Pa tako, zato što... No, jesu, dođu onda razni ljudi tamo. Shvatili smo. Ne, ljudi koji nisu bili u šećerani put krune, oni ne znaju tamo ko u Hajatu. To je skriveno s onim zgradama srušenim od šećerane i tu je jedna oaza kulture kao pre rata. Kao... Pazi, Peter Handke živi u Parizu, u predgrađu Pariza, na 800 metara od ruševine jednog manastira koji su u Rišelje i Luj 14. pod nagovoru jezuita srušili, pobili monahinje, rasterali sve to, Port-Royal de Chan. E, mi smo napravili, pošto je tu po Handke napravljen restoran, i tu jednog popodeva upadne progonjeni Don Juan. Taj kuvar priča, mi smo napravili restoran, Port-Royal de Chan. Čekaj, to je predstava sa... Pićem, dobiješ večerom, dobiješ sve za istu ulaznicu. Francuska, yes, kuhinja, yes, francuska, yes, vina, yes, yes, šampanj. Yes, yes. Tako da ne smemo mnogo da reklamiramo. Jer će biti pomama, ljudi će... Ne, nije, nego nemamo dovoljno mesta, znaš, pa ne možemo da reklamiramo to već ovo. Čekaj, ali moguće je već negde oko nove godine da ovi obični građani pogledaju. Teško. Posle nove godine. Teško, negde oko marta, meseca. Evo, posle Božića. Do tada mogu da gledaju Bubu Uhu, mogu da gledaju Čehova, Tri sestre, Damu sa psetancetom. Čekaj, zar vi niste zabranili Čehova i ove ozlogašene ruske pisce, sad ovo novo zbog agresije u Ukrajini? Ne, mi igramo... Čekaj, sve ruske pisce igrate normalno? Kako ne, mi sve premijere od nove godine imamo. Imali smo Tri sestre za novu godinu, pa smo imali Damu sa psetancetom. Pa smo imali Zamjatina, mi. Pa čekaj, mogu da ti se nešto desi? Dosta si imao problema. Šta da mi se desi? Pa čekaj. Ništa, kao do sad. Pa sankcije su na te ruske pise. Ne, RTS neće objaviti da mi igramo, neće doći jedan kritičar. Ništa drugo se neće desiti. Neće niko da objavi da ti igraš ruske pise. Ma da igram bilo kakvi pisci, šta je tebi, čoveč? Čekaj, ne može ni Handke, ne može. Žrtvovao sebe 20 godina, čekao Nobelovu nagradu jer se zaljubio u Srbe. Čekaj, i taj ne može da se reklamira. Ne, igramo Handke, igramo, razumeš, Šekspira, igramo, sve su to zabranjeni pisci. To nema kod nas. Ali Ljubiš, evo često mi mislimo... Ovo kad čitamo šta se dešava, da ovako nikad nije bilo, da ovo nemoguće i zamisliti. Šta da nije bilo? Pa ova situacija. A to je uvek... Koja situacija? Pa ovo u kojoj se mi nalazimo. Ima neka situacija? A evo ovo. Kurti taj i to. Kakav Kurti, čoveče, šta ti je? Pa nema to veze. To je samo da ove velike sile mogu ovdje među sobom da se nadgornjavaju i da oni gledaju kako šta. Neće niko da reši. Ovaj naš predsjednik se muči tamo po Njujorku, razumeš, po East Riveru, tamo po tim Ujedinjenim nacijama. To je neki vašar tamo. Dođe tih 104, 150 predsjednika, premijera, čuda, tamo se... Sa svojim problemima. Jeste, minguju, znaš, druže se, pričaju ovo, ono kao... Oni kažu, ako znate kako je nama, nas hoće da razvale, da nam ovo... Nije vama ništa. Ovo vi sa Kosovom, to je sitnica šta mi trpimo. A za to vreme po nekim budžacima, po sobicama i tako dalje, oni sede i među sobom se pregovaraju, dogovaraju, sve ostalo. Zapravo, baš ih briga šta ceo svet radi. Oni među sobom te stvari treba da sređuju. Malo ratuju, malo se dogovaraju i ostale stvari. Njima je važno samo da ovo što ti kažeš, ova situacija traje što duže. Da oni to
mogu da time upravljaju. Ništa tu njih ne zanima. A strada narod, stradaju ovi Srbi na Kosovu, stradaju Albanci konačno, strada Ukrajini, stradaju Rusi, stradaju svi redom, stradaju svuda, samo zato da bi se držala napetost, da bi se proizvodilo oružje, municija, da bi se pravile pare, pošto oni ne umeju da reše ekonomsku krizu svetsku. Oni moraju to da neka zaustave celu stvar sa pandemijama, sa ovim epidemijama. Čekaj, ti si prvi epidemijama. Pričao da je ovo krenuo 2008. i da oni na sve načine, malo koronom, malo poplavama, malo ratovima, da reše ekonomsku krizu koju ne umeju da reše. Ne mogu da reše, nikad. Evo vidimo, vulkane puštaju. Pa sve živo, više ništa. Ali ne, znaš što je interesantno, Kruno, niko više ne veruje, ti kaže društvene mreže. Ali ceo problem je što čitav svet više ne veruje ni u šta. Kažu zemljotres, ma to su ovi napravili. Tamo požari na Havajima, ma kažu to je podmetnuto, šta ti je. Ne znam, srušili ove kule u Njujorku, ma to su oni sami. Amerikanci sami še. Niko više ništa nikom ne veruje zato što su naučili da ništa nije istina. Da je sve foliraža, da je sve laž, da se sve... Kao da nije, Ljubiša, ali kao da nije. Pa da, ali to je nevjerovatno. Svet, običan svet je shvatio da više ne treba nikom ništa da veruje. To je cela priča. I tu je cela stvar u tome da zaista, sem toga, da li ljudi bolje žive, da li ovaj, mislim, mogu da se prevezu prevozom, da li mogu da prime platu, da to su u stvari jedine važne stvari. A sva ova preterivanja, sve te neke ideologije, pričam ti priče, filozofije, ovo, ono, mislim, to je sve prevara. Tu nema više niko ništa ozbiljno, ne veruje nikome. I to je glavni problem. I kažeš situacija. Pa to je situacija. Situacija je da rastu mladi ljudi koji gledaju oko sebe, sve je lažno. Niko živi tu, nikog ne može da ubedi više ni u šta. Jedino ako govoriš istinu, niko ti ne veruje. Ma ne, to je prvo. Da, to je gotovo. A ovo možda lažeš kako hoćeš, svi će biti odušeni. Da. Evo vidiš što ti je, tako ti je zasnovan naš život. Ljubiš, ajde, molim te da rešiš. Ti si najveći naš dramski umetnik, režiser svih naših naroda i narodnosti. Imamo jednu scenu. Pojavila se jedna fotografija da... Evo ovde, Kruna nešto piše. Ali samo da rešimo ovu fotografiju. Puškice, pišem puškice. Evo, sad, ne može se formira vlada, ne da Amerika, ne da... Nemačka. Nemačka, da Srbi uđu u vladu u Crnoj Gori. Mi smo juče rešili slučaj. Svaki čovjek na vlast u Crnoj Gori dolazi kao Srbin, Milo Đukanović, Krivokapić, Spajić, a dok je na vlasti, on je Crnogorac, kad padne s vlasti opet Srbin, Milo Đukanović, učestvuje na velikosrpskim orgijama, peva srpske pesme. Sada ću vam mi to sada. A molite da rešiš ovu fotografiju. Ne, samo prvo da ti kažem. Dok si ti bio na letovanju u Crnoj Gori, Kruna i ja smo ovdje tebi iza leđa svašta pričali. Između ostalog smo rekli sljedeću stvar. Uopšte, tad su bili izbori u Crnoj Gori, uopšte nije važno ko će da pobedi na izbora. Važno je ko će da izda posle izbora. Evo, skinite grafiku da se vidi fotografija. Ljubiša, da nam re, skinite grafiku da se vidi cela fotografija. Da, molim vas. Evo, naš Milo Đukanović pije šampanj kako i dolikuje. Šta radi mandatar Milojko Spajić? Da li on rukavom briše usta ili jede neki sendvič? Šta on radi ovde? Dogovaraju se oko vlade. Šta je se njemu desilo? Kruno, ti si tu. Ja bih rekla da je ovo neki krompir. Ma nije. Šta on jede ovo? Pa ne znam, iz neke one vatrostalne... Ne, njemu curi krv iz nosa. Viš da je dobio šamarčinu od ovoga. Od Mila, ja? Da, pa vidiš ti, ovoj se smere. Evo, mi molimo. A ovoj njemu curi krv iz nosa. Ne, ovo se juče desilo. Snimak, naš poverljivi čovjek je fotografisao. Ovo vidiš, okruženi su konobari, imaju 10 konobara, njih dvojica. I 3 čaše ispred. I 3 čaše. Ne, pa dobro, to za razna pića. Ali šta radi ovaj? Da li on kao svetski čovjek briše rukavom usta, prljava, brkljava? Šta on radi? Ne. Ne znam. Ajde, Ljubiša, ti kao umetnik. Svaki građanin možda se javi televiziji da on utvrdimo šta je on radi. Ali meni smeta što jede iz tanjira iz kog nije izvadio ovu salvetu. Ne. Šta on radi ovo? Ne, on je čovjek u nevolji. Ne znam. Vidim da je tu bilo. Evo, Miloš se smeje. Ovaj...
Ne, on je bio pod stolom malo. Ne, ovo je snimak, ovo je snimak porodičnog nasilja. Pa mi ovo se smije, nema nasilja. Pa to su šamari u porodici, to je tu, razumiješ. Čekaj, ti misli da je on njega i šamarao, pa ovaj vidara... Ne, to je kao u ovim turskim serijama, onaj Aga sedi, razumiješ. Aga, ovi stali pate. Je ovaj još Aga dovar? Pa očigledno, zar ne vidiš. Evo vidimo, mi Srbi naivno verujemo, uće u vladu, levo, desno, nekakvi izbori. Mi ovdje tamo kada je, kakvi izbori, ko je bilo, ko izgubi, ja pa... Evo ja ću probati da nađem sad ovo malo bolje. Jel ima, ne znamo šta radi čovjek, da briše rukavom usta, prljava, ili nešto jede, ne znamo šta je ovo. Ajde, gledalci, nek se javljaju da rešimo. Nek da, svako mišljenje, pa neko će sigurno pogoditi. Da, da. A sada, gospodine Ristiću, ne znam da li ste to imali prilike da čujete, ne znam koliko ste ažurni u praćenju našeg jutarnjeg programa. Naš kolega iz Novog Sada, originalno Ognjan, nalazi se u Njujorku i ovo je prvi put, je li tako, ovo je prvi put da naš novinar uživo prati zasjedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. S obzirom na to da samo zasjedanje traje od 19. do 29. Mi ćemo sada imati prilike da vidimo i izjavu našeg predsjednika, gospodina Aleksandra Vučića, koju je uzeo naš kolega Ognjan Medić, meni je izuzetno drago zbog toga. A sa druge strane, dok se iščekujemo zvaničan govor predsjednika, da poslušamo... To će biti u kasnijem. Da. Vremenska razlika, to sve gospodin Ljubiša već zna. Tako da, evo, da pogledamo, pa ćemo onda naravno i komentarisati šta se u stvari tamo dešava, o čemu se govori i kakvi su čiji stavovi. Nećemo dozvoliti da za dan, dva ili tri završi posao kao što su negdje drugo završavali. U svakom slučaju bit ćete obavešteni koliko sutra, mislim da večeras ovdje, a to je u ranim jutarnjim satima po srpskom vremenu, ćemo imati veoma, veoma značajne sastanke. Izvolite. Predsjedniče, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković je rekao da je razgovarao sa vama da se sazove hitna sednica Saveta bezbednosti. Da li ste uputili zvaničan zahtev za sazivanje vanredne sednice Saveta bezbednosti i u kojem roku bi ona mogla da bude održana? Ne, nismo, radimo sad na tome. Upravo sam vam rekao, sagledavamo sve mogućnosti i svakako ćemo tražiti, vidjet ćemo koji datum će biti sednica u UNMIK-u, pa ćemo i da tražimo u nekom drugom trenutku. Pa čak i ako neće da nam dozvole hitnu sednicu, i to će biti signal, jer neko mora da nam objasni. Siti smo više tog both side-izma, kako ga već nazivamo, pomalo licemerno i mi zajedno sa njima, dakle, te dvostrane krivice i tako dalje, dakle, jer je očigledno ko je ovde kriv. Jasno je to i onima koji podržavaju takvo ponašanje Kurtije, više ne mogu da se kriju iza toga, govoreći da su Srbi jednako krivi, pa da vidimo to, čak i ako odbiju hitnu sednicu, ali o tome ćemo raspravljati. Ja sam danas razgovarao i sa Vučevićem i Mojsilovićem, o tome ćemo razgovarati u subotu i u nedelju i doneti konačnu odluku. Kako komentarišete poruke iz Brisela, odnosno potparol Europske unije Petar Stanu danas je rekao da Beograd i Priština treba da se postaraju da dođe do napretka u procesu dijaloga. Vi sutra također imate susret i sa Miroslavom Lajčakom, koji također boravi ovdje u Njujorku. Kako komentarišete ove poruke iz Brisela koje su danas poslate? Ba, nemoguće da je to danas rekao. Ja nisam dobio to. Verovatno mi nisu dali to izjavu. Je li Petar Stanu danas komentarisao nešto? Možda je to od juče izjava. Šta još je? Da li će Kosovo biti glavna tema i vašeg govora? Glavna tema mog govora bit će principi međunarodnog javnog prava. Naravno, Kosovo i Metohija će biti tema mog govora. I kao politički veteran, kao neko ko je dugo u ovom poslu, kao neko ko je ko će verovatno biti najduže na vlasti, do sada, od kada imamo više stranačke demokratije u Srbiji, želim da ostavim pečati tim govorom i molim građane Srbije da to sutra poslušaju. Biće posle 5 sati popodne po srpskom vremenu, a govorit ću činjenice, govorit ću istinu i verujem da se mnogima neće dopasti.
to je jedino što mogu da im garantujem, ali kada birate činjenicu i istinu, sa jedne strane i to hoće li se to nekome dopasti ili neće, ja uvijek biram ono prvo, tako da verujem da će biti interesantno, možda ću da govorim i nešto duže, ako probaju da me prekinu, pošto je obaveza da govorite 15 minuta, zapisao sam sve koji su govorili mnogo duže, to su veliki moćnici i veliki svetski lideri, pa njih nisu prekidali, tako da neću dozvoliti ni da mene prekinu. Kome se neće svideti vaš govor, kažete, mnogima se neće svideti i zbog čega? Vidite, sutra bit će vam jasno. A nisam siguran da će bilo kome da se svidi. Zašto? Pa zbog opšteg licemerja u svetu, zbog toga što postoje, i o tome ću da govorim, svi se pozivaju na principe, a principi postoje ako ih usvajate i primenjujete u svakoj situaciji, a ne onda kada to vama odgovara. Jer ako to radite, onda to više nisu načela, onda to više nisu principi. Onda ih to koristite u skladu sa svojim potrebama. A da vi danas govorite i da kažete kako je teritorijalni integritet i suverenitet jedne zemlje najviši princip u međunarodnom javnom pravu, pa kako onda možete da ne vidite da i dan danas kršite povelju Ujedinjenih nacija i rezoluciju 1244 koji govore da je Kosovo i Metohija deo teritorije Srbije. A tu nemate principe, a tu imate potrebe, a tu je humanitarna katastrofa. A kad Putin kaže da je u Donbasu bila humanitarna katastrofa, a lažove, ti si pogazio povelju Ujedinjenih nacija. Okej, to s njim raspravljajte. Samo mi tražimo da ono što kažete da se poštuje u Ukrajini, tražimo da se poštuje i kod nas. A to je teritorijalni integritet Republike Srbije. Ne zaboravite, rezolucija 1244 na snazi. Povelja Ujedinjenih nacija na snazi. Ne mogu da važe za Srbiju, i to samo za Srbiju da važe drugačiji, odnosno potpuno suprotni tobož principi. Onda to nisu principi. Tako da, bit će interesantno. Ja sam uzeo i izvodio sam iz prethodna dva dana sve šta su govorili. Od predsednika Bajdena, koji imao veoma dobar govor, saglasio bih se sa njim, samo da nije bilo prakse po pitanju Srbije. Slušao sam Analenu Baerbock, dok je govorila, voleo bih da uzmete da pročitate te govore, nije... Slušali smo juče Bajdena. Da. Analenu Baerbock, dok je govorila na nemačkom prijemu, se Nemačka uvek striktno drži međunarodnog javnog prava i principa, osim kad im to ne odgovara. Recimo u slučaju Srbije. Da li mislite da će posle vaše govora da se promeni nešto u tom međunarodnom? Naravno da neće. Ali će oni da razumeju ko smo mi da možemo da menjamo međunarodne okolnosti. Mala zemlja, ali ono što se dešava pred očima svih njih, to je da se ipak stvari menjaju ne zahvaljujući onome što mi radimo. Jer je samo mi. Mi smo mali beočug u lancu promjena koje se naziru. Hoće li za nas biti kasno ili ne, to je već drugo pitanje. Ali možete i tekako dobro da vidite da ljudi u svetu sve manje hoće da trpe diktate sa strane. Od svih. Od svih. I onih sa zapada i onih sa istoka. I kako male i zemlje srednje veličine dižu glavu i počinju međusobno da se ujedinjuju i da traže svoje mesto pod suncem. I to ste nikada jasnije mogli da vidite ovde. I to je jedan bespovratni proces. To je jedan proces u kojem ljudi gledaju kako da im ekonomija ide napred, kako da njihovi ljudi žive bolje. U Africi imate istovremeni završetak procesa dekolonizacije, drugu fazu procesa dekolonizacije, u kojoj ti ljudi ne samo da neće političku mentorstvo onih sila koje su nekada ih stavljale čak i u ropstvo, već neće više ni njihovu ekonomsku dominaciju. Hoće da svoje resurse koriste za potrebe svojih građana. I kada imaju kobalt i nikel i litijum i tako dalje i kafu, hoće da to koriste za sebe, za bogatstvo svojih ljudi. I to je jedan proces koji je neumitan i koji ne možete da zaustavite. I ljudi sve... Mi smo u restrukturiranju sveta. Samo me slušajte pažljivo, molim vas. A Srbija je upravo zajedno i sa tim zemljama, ali i želi da sarađuje sa svima. Sve velike poštujemo.
Samo tražimo da nam se obraćate sa poštovanjem i da nam ne vređate inteligenciju. Da nam ne govorite o principima jednim za Ukrajinu, a potpuno suprotnim za Srbiju. Da nam ne govorite o principima jednim za Kurtija, a potpuno suprotnim za Beograd. Dakle, to su stvari samo koje mi tražimo. Ništa više od toga. Kada smo krivi, kažete krivi ste. Ali kada nismo ništa krivi, nemojte da kažete obe strane su krivi. To je sve što tražimo. I to ćemo da tražimo hrabro i odlučno. I za to ćemo da se borimo veoma hrabro i odlučno. I u tome niko ne može da nas preči. I nemam problem sa tim koliko će neko tekstova da plati protiv mene u zapadnoj štampi, koliko će neko priloga da objavi ili bilo šta drugo. To je jedna borba iz koje oni ne mogu da izađu kao pobednici. Tako da ona će biti duga, ne laka, ali sam siguran da će slobodarski svet na kraju da pobedi. Kada smo kod promena koje ste pomenuli, promene se dešavaju i u Jermeniji, na Gorno-Karabah posle 30 godina predaće to područje Azerbejdžanu. Da li ste vi, kako piše Jutarnji list, naučili jermensku lekciju koja se oslanjala na Rusiju, a sada je uz posredstvo tih ruskih mirotvoraca zapravo će biti povraćeno ono što... Interesantno je kako različite zaključke izlače Hrvati i lažni desničari u Srbiji. Vi imate prevarante u Srbiji koji vam kažu, pogledajte kakva sličnost sa situacijom u Jermeniji i Srbiji. Pogledajte kakvim je pokvarenjacima reč, a to su tobož rodoljubi i patriote. Prvo morate da imate u vidu da Srbija nije član ODKB-a. Srbija nije član ni ODKB-a, niti NATO-a. Dakle, mi ne pripadamo ni jednom vojnom paktu. Mi smo vojno neutralni. Jermenija pripada ODKB-u. Dakle, ruskoj vojnoj grupaciji. Jermenija u poslednje vreme krenula da napušta ODKB, ne učestvuje u vežbama, pravi vežbe s Amerikancima. Mi imamo pravo da to radimo s kim hoćemo. To je naša stvar, jer smo mi neutralni. Jermenija nije bila neutralna, ali je Jermenija napuštala svoje pozicije prijateljstva i bliskosti sa Ruskom federacijom. Što se nas tiče, te neću da ulazim u jermensku poziciju. Ona je svakako teška, to je nama prijateljski narod i ja dalje o tome neću da govorim. Što se nas tiče, mi smo vojno neutralni. Neće mi određivati ni Rusi, ni Amerikanci, ni Nemci, niti bilo ko drugi na svetu sa kim ćemo mi da imamo vežbe i šta ćemo da radimo. A zašto? Zato što ja znam da mi možemo da se oslonimo samo na sebe. I kao što nisam spreman da slušam prazne priče i besmislene argumente onih koji su samo za zapad, pa će reći, pa jeste, Rusi su nas napustili i napustili teritoriju Kosova i Metohije, niko baš ne zna kako i zašto, što je sve tačno, uzgred bude rečeno, i ni dan danas ne znamo tačan razlog zašto su napustili Kosovo i Metohiju i zašto smo u tom trenutku ostavljeni sami, ali takođe neće da čuju i prihvate argument, pa ipak nas nisu Rusi bombardovali. I nisu oni izvršili agresiju na našu zemlju, već ovih 19 najmoćnijih, tobož demokratskih, a pri tome su to tako demokratski izveli, da su srušili povelju Ujedinjenih nacija i međunarodno javno pravo i sve drugo. Zato, pozicija Srbije, jesmo mi mali, razgovori sa svima, saradnja sa Rusima, saradnja sa Amerikancima, saradnja sa našim kineskim prijateljima, sa svima saradnja. Možemo li da računamo na bilo koga osim na sebe? Ne, ne možemo. Uvek ćemo moći da računamo samo na sebe. I zato nam je potrebna što snažnija vojska, zato nam je potrebna jača vojska, zato nam je potrebna jača srpska ekonomija, zato nam je potreban EKSPO, zato nam je potrebno to dobro razumemo. I zato je potrebno da postoji neko ko će objektivno da sagledava stvari, a mislim da to radim i mislim da to radimo kao rukovodstvo u celini, a ne navijači za jednu ili drugu stranu, koji će da izvlače samo ono što njima odgovara. A u celini da sliku sagledaju, neće. Jel vi imate bilo ko od vas odgovor? Znam vas bar ovde dvojicu rusofila. Kažete mi, imate odgovor na to što su Rusi napustili Kosovo? Ali imate odgovor na to što su nas Amerikanci i Nemci bombardovali? Pa se Scholz hvali time. Pa nema. Ni na jedno, ni na drugo nema odgovora. Što znači, usiju svoje kljuse. Naša vojska je mnogo jača, bit će još jača.
ulažemo mnogo i nastavit ćemo to da radimo. Da širimo svoju proizvodnju, da kupujemo. Ja mnogo očekujem od mog razgovora sa našim kineskim prijateljima i od posete Narodnoj Republici Kini. To će verovatno biti za mene jedna od dve ili tri najznačajnije posete u karijeri. A onda ćemo videti sa kakvim rezultatima ćemo se vratiti iz Kine. Poseta je tamo negde 16. 17. oktobra, ako se ne varam. To je za manje od mesec dana, približilo se. To će za nas biti jedna od najvažnijih poseta u istoriji Srbije u poslednjih 30 godina. Ako krenete na Kosovo, preti njihov ministar unutrašnjih poslova, Dželja Svečlja, da će vas uhapsiti bez dozvole, ne možete da udete na Kosovo. Maltretirali su mi sine, mene će da uhapse, vidjet ćemo. Ko će koga da hapsi i kako će to da izgleda, vidjet ćemo. Plašite vi izbore na svim nivoima? Ovo vas pitam zato što je Zdravko Ponoš sinoć komentarisao izbora na svim nivoima. Kažete da ne smete da izađe. Kaže on da ne smete vi na jedne izbore zato što ćete da izgubite, na druge zato što niste rešili situaciju sa Kosovom. Ne smete na beogradske, ne smete na lokalne. Pa se vi plašite? Da, plašim se. Samo ne izbora. Plašim se za situaciju na Kosovu i Metohiji. To je tačno. Za razliku od njega, kome je to sve jedno. On kao hrvatski državljanin, hrvatski građanin, njemu je to sve jedno. Nisu mu u pitanju ni Rovinj, ni Split, ni Zagreb, tako da mu je to sasvim sve jedno. Meni nije. Za mene su svetinja i Gračanica i Dečani. I Pećka Patrijaršina i Bogorodica Ljeviška. I Banjska. Za mene je svetinja i više od svake naše svetinje, naš narod na Kosovu i Metohiji, i jednako koliko je narod, toliko i naša država. Različit nam je pristup, različite su nam pogledi. I to je ono što me brine i to je ono što me plaši. A upravo je on. Nema problema ni u Rovinju, ni u Splitu, ni u Dubrovniku da bi se on sekirao, da bi on bio uznemiren. Što se tiče straha od izbora, rekao je da sigurno neće biti do kraja godine, jel tako? Ako je na proleće. Znači, bit će na proleće. Dobro. Tako je rekao i da ću da uvedem sankcije 3. aprila i da su mu već potvrdili ono pre godinu i po dana u ambasadama, jel tako bilo? Pa jel se Lažov izvinio? Nije. A se izvinio zbog toga što je topio srpske tenkove i što je uništavao srpske strele, igle, zolje i sve drugo? Se izvinio nekad? Nije. Opet će imati razloga da se izvini, ali se izviniti neće. Eto, toliko o mom strahu od izbora. Da li možemo očekati neke značajnije posete u narednom periodu u Srbiji? Mediji objavljuju da bi mogao kancelar Scholz da dođe. Čekamo da vidimo, vidjet ćemo šta će da bude sve i pitanje je kad. Narednih mjesec dana ne. Mi smo sada potpuno posvećeni onome što se zbiva na Kosovu i Metohiji i poseti Narodnoj Republici Kine. Dakle, to je za nas od presudnog značaja iz mnogo razloga. Od ekonomskih do političkih. I da vidimo šta je to po pitanju Kosova i Metohije, dokle možemo da računamo i na koje međunarodne partnere, šta je to što ne možemo i šta na kraju krajeva činimo sami. Jer ovo postaje već takav bezobrazluk što Kurti radi, a da svi ćute. I ne zaboravite da ovo sve dolazi posle rečenice da će Srbi da pate i plate. Na koju niko nije reagovao. Bolje da je taj stručnjak Stano se setio da reaguje na tu zločinačku i zlokobnu rečenicu, umjesto što se pravi pametan, pa deli lekcije o dvostranoj odgovornosti. Ali dobro, to je... Osjeća se mir i slobode u svetu. Ne kažem da je ona došla i ne kažem da nam je pred vratima, ali se taj mir i snažnije nego ikada osjeća. I ja to mogu da govorim. Ja sam ovde, Bog zna koji put, u Ujedinjenim nacijama. Ja vidim kako se slobodarski pokreti šire po svetu. Ja vidim kako slobodarska ideja dobija sve više poklonika širom sveta. I hoće ljudi da budu svoji na svome. I neće da trpe pridike. Ja moram da trpim pridike, a opet uradim onako kako je u interesu Srbije. A mnogi koji su malo veći od nas ili nešto veći od nas,
više neće i ne osjećaju tu potrebu. Tako da i nama malima kada osjetimo taj miris slobode i kada smemo da izgovorimo sve što mislimo, je ponekad dovoljno. Hrana za dušu našem napaćenom narodu koji je prošao kroz sve laži, kroz sve perfidne trikove, od toga kako su nam proterali narod iz Krajine, do toga kako su nas lagali oko Kosova. Sjećate se standardi pre statusa, pa odjednom status, pre toga odcepite Crnu Goru, pre toga bombardujte Srbiju i uvijek mi krivi, a oni nikad, bezgrešni. Božiji narodi, a mi, valjda, što bi Hrvati rekli, vražiji narod, neće biti. Neće biti da je tako. E tako, pošto sam osjetio, vidite, miris slobode i sebi dajem za pravo da taj miris udišem punim plućima, nastavit ću to da radim. Nadam se bez štete za Republiku Srbiju, kao što sam i do sada zajedno sa ostalim mojim prijateljima i kolegama uspevao i verujem da ćemo se izboriti za našu zemlju. Dakle, sami ćemo da čuvamo svoje nebo, kupovat ćemo svuda gde stignemo, šta stignemo i kako stignemo, pravit ćemo sve što stignemo i bit ćemo u stanju da zaštitimo svoj narod i svoju zemlju. Živela Srbija. Ajde, zdravo. Ja, vraćamo se u studiju. Ljubiša, predsjednik Vučić uspeo je da i u ovim dramatičnim trenucima, dok traje Generalna skupština Ujedinjenih nacija, dok traju hapšenja Srba, pretnje da će Srbi da pate, da plate, da će da ga hapse, da mirnim tonom odgovori na sve izazove trenutka i da ukaže na opasnost da bi ovo što se dešava na Kosovu moglo da dovede do eskalacije umjesto deeskalacije prilika, iako to ceo sve traži. Jako je važno ovo. Ovo je trenutak ozbiljan. Treba obrati pažnju na nekoliko tačaka koje su akcentovane u ovome što je predsjednik najavio. To što govori o drugoj fazi dekolonizacije nas upućuje da se setimo prve faze dekolonizacije, kada je Jugoslavija, čiji je Srbija naslednik politički i tako dalje, Jugoslavija je predvodila pokret nesvrstanih kao evropska zemlja. U drugoj fazi, tada je to radila sa mandatom velikih sila, Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza, gde je dekolonizacija značila razvlašćivanje starih kolonijalnih sila. Proglašenje nezavisnosti zemlje. Ne samo to. Engleska, Francuska, Belgija, Holandija, Španija, Portugal, sve te kolonijalne sile su gubile svoje kolonije, a Jugoslavija je bila, kroz pokret nesvrstanih, moderator procesa gde su se stvarale praktično interesne zone Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza, tamo gde su nekad bile kolonijalne sile glavne i ostale stvari. Taj svet nije do kraja završen. Umeđu vremenu je nestala Jugoslavija, umeđu vremenu je pokret nesvrstanih. Čak je i nestala Jugoslavija proglašen kao raspad kolonijalnog carstva. Da. I sad cela stvar je u tome vrlo interesantno da predsjednik govori o laganju na sve strane, o lažnom svetu, govori o svemu onome što gledamo. Potpuno je jasno, to licemerje nije nikakva više tajna. Čak se i navikli. Nije nikakva tajna, to je apsolutno. Oni se svi cinično time hvale svojim licemerjem. Oni će mrtvi ladni da kažu jedno, da rade potpuno drugo. I to više niko ne krije. Ali, u ovom trenutku se, kao što kaže Aleksandar Vučić, počinje drugi proces, druga faza dekolonizacije. Miris slobode. Afričke zemlje više neće da budu ekonomski potlačene ako su se politički tobož oslobodile. Gde je mesto Srbije u celoj toj stvari kao evropske zemlje? Pokret nesvrstanih ima posmatrača u Srbiji. Ali svoje konferencije, kad slavi 50 godina, drži u Beogradu. I mislim da je ono što je vrlo interesantno u ovome, da taj govor o eliminacijama može da označi povratak Srbije na čelo jednog svetskog pokreta. Male zemlje koja govori to što govori, koja će reći to što će reći, i sad je veliko pitanje da li može ponovo da dobije mandat velikih sila
da tu stvar obavlja. Jer ta stvar postaje veoma komplikovana u svetu. I to je preko potrebno za ovo novo vreme, novo hladnog rata. Jeste. Ja mislim da ta pozicija u kojoj Srbija kaže mi smo vojno neutralni, ali praktično, kad pogledamo šta Srbija sprovodi kao politiku, ovo što je predsjednik govorio o Rusima, o Amerikancima, o napuštanju Kosova, o bombardovanju, svim stvarima, to su sad stvari koje su na stolu, jasne. Do sad se to prećutkivalo, više se, nije se tako govorilo o tome. Sad je vreme da se o tome na taj način govori i da se kaže i jednima i drugima, svet se promenio, postoje i treći, to je ova Kina, koju će predsjednik otići u oktobru. To je sad jedna situacija u kojoj Srbija traži za sebe poziciju u kojem može da se vrati na ono mesto gde je bila, a to je da bude pionir celog jednog pokreta koji je zapravo zastupnik onoga što se zvalo aktivna miroljubiva koegzistencija. Znači, zahtev da svet živi tako da različiti mogu da postoje, da ne moraju svi da budu dovedeni u red, kao što sad Amerika dovodi Evropu u red, da imaju ljudi pravo, da imaju svoje stavove. I sad ja mislim da više Srbija neće biti sama u tome. Mi vidimo da u Evropskoj uniji postoji 5 zemalja koje ne priznaju Kosovo, postoji Mađarska koja priznaje Kosovo. Macron tražio da prisustuje sastanku BRICS-a, nisu ga pustili. Jeste, ali cela stvar je u tome što sada odjednom taj pokret sa tim dahom slobode u svetskim odnosima o kojima predsjednik Vučić govori, u njemu su sada najveće zemlje na svetu. U tom pokretu su i Kina, i Indija, Brazil, ove arapske zemlje koje su najbogatije na svetu. Postoji sad to jedna sasvim druga situacija. To više nije treći svet o kome se govorilo. To je možda i bogatiji svet. Ne, to je najbogatiji svet danas. Sa ružnim bogatstvima. Jeste, i to cela priča je sad sasvim nešto drugo. I zaista je veoma važan trenutak u kojem Srbija traži da se jasno vidi njeno mesto u tom svetu. Mesto u kojem ovi naši ovde, kako bih u Zagrebu nazvali, zgubidani, ovi koji ništa ne razumeju, a stalno pričaju ovo što kaže predsjednik, te ovi kao prozapadni, te ovi kao proruski, kao sve to lažno, sve to foliraža, sve to nema ništa, nikakvu pozadinu. Oni ništa ne razumeju o tome šta se u svetu događa. Oni samo misle da će imati neke koristi od toga što podržavaju ovo, podržavaju ono, obični lobisti bez ikakvog značaja u celoj toj priči. Ovde moramo da shvatimo stvari jednostavne, osnovne, a to je Srbija mora da dođe na svoje mesto, a njeno mesto nije ni pod kišobranom jednih, ni pod kišobranom drugih. Njeno mesto je da predvodi jedan svetski pokret. To je njena svetsko-istorijska pozicija. Evo, čekamo za nekoliko sati, obratit ću se predsjednik Vučić u Jedinim nacijama, pa ćemo pratiti. Naravno, hvala vam što ste bili.